Dobro jutro Srbijo i na početku ovog sata 10:06 imali smo malo čas priliku da čujemo vremensku prognozu, a u narednim minutima govorit ćemo o tome kako vrućina, ali pre svega dakle, brzina i umor koji su najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda tokom leta, ali uticaju vremenskih prilika i o vremenu u narednim minutima govorit ćemo sa našim gostima. To su Milan Božović, stručnjak za bezbednost saobraćaja, kao i Goran Mihajlović, meteorolog. Pre svega, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, gospodine Božoviću, kao što sam i pomenula, dakle, česte su saobraćajne nezgode tokom leta i visoke temperature i tekako, iako se možda nama i ne čini da utiču, one imaju izuzetno veliki doprinos što se tiče bezbednosti saobraćaja. Vi ćete da nam objasnite i šta je to što je najvažnije kada je reč o evo i ovim promenama i tropskim danima koji su iza nas. Pa čini se da leti imamo povećan obim saobraćaja, pa otuda i to negde generiše i veći broj saobraćajnih nezgoda. Činjenica je da leti imamo nekako drugačije kretanje u smislu da smo tokom godine u gradu, obično od kuće do posla, a onda leti krećemo neko duže putovanje na koje nismo navikli, čak nismo navikli ni da vozimo na tim većim relacijama. Srećemo se. Da li možda i nismo svesni koliko visoke temperature utiču i na našu koncentraciju? Evo sada smo imali priliku i tokom vremenske prognoze da čujemo, dakle i svakodnevno apelujemo na naše građane i gledaoce da pre svega vode računa, da dolazi dakle do pada koncentracije, ali da dakle, budu više oprezni u saobraćaju. Pa činjenica da visoke temperature utiču na koncentraciju, ali utiču i na nervozu. Vama je negde previše vruće, pa onda u jednom trenutku zaustavite automobil, a prethodno dobro uključite klimu da napravite veliku razliku, da napravite nekih 20 nešto stepeni koliko vam odgovara, pa onda izađete na tu vrućinu, pa vas to negde ajde, utiče na vas, pa onda se vratite u to hladno, opet utiče na vas. Dakle, činjenica je da kao i na ekstremno niskim temperaturama, tako i na ekstremno visokim temperaturama ljudski organizam drugačije funkcioniše i to utiče i na pažnju, na koncentraciju, i na pospanost, i na umor. Posebno ako tokom noći, recimo, niste dobro spavali ili ako ste posle radnog dana krenuli na put od 10-12 sati vožnje. Upravo tako i evo, dakle, leto još nije se završilo i mnogi upravo tokom septembra kreću na put. Šta je ono što biste vi poručili svim onim koji, dakle, planiraju da letuju, odnosno da idu na odmor? Da li je zaista taj odmor pre puta, ali češće pravljenje, pauza, jedini način da maksimalno ostanemo bezbedni u saobraćaju? Pa to je uslov. Dakle, bez toga ne možemo da računamo da ćemo biti dobro koncentrisani, da ćemo biti odmorni, posvećeni vožnji, da ćemo moći da pratimo celu saobraćajnu situaciju kako treba. To je naprosto uslov, kao što kada dođete na posao ne možete da prethodne noći ne spavate, pa da dođete da budete odmorni. Dakle, nije moguće. S druge strane, ako vozite noću, opet vaš organizam nije prilagođen da funkcioniše noću, već prilagođen je za dnevne uslove. Vi ćete imati drugačiju pažnju, drugačiju koncentraciju, drugačije reflekse, bit će uticaja i umora, a onda stižete negde pred zoru ili pre podne na destinaciju i šta ćete dalje da radite? Trčite na plažu ili ćete da odmarate naredna dva dana od tog puta? Dakle, mislim da je i dalje preporuka da se kreće pre podne, da se vozi tokom dana i negde da se pravi pauza. Leto smo imali prilike da iz, recimo, Crne Gore iz Zaliva do Beograda ljudi putuju 13 sati zato što je gužva dole. Dakle, nije gužva od Podgorice ka Srbiji, već je gužva dole. Zamislite, 13 sati sedite za volanom i putujete, a profesionalni vozač ne sme da vozi više od 9 sati dnevno. Dakle, koliko su vozači svesni? Evo i vi, dakle, često sprovodite i kontrole i tako dalje, upoznati ste i sa statistikama. Šta vozači obično kažu? Na koliko prave pauzu? Obično ne prave pauzu. Jedan deo njih kaže da pokušava da pravi na par sati pauzu, ali jedan dobar deo njih kaže, ma šta, ja sam stigao do Crne Gore za 7 sati, kakvih 13. Ja stigao za 8, ja za 9, ja sam bolji za 6:55 minuta. Zašto se hvalimo time? Pa možda nemamo drugu oblast kojom ćemo se pohvaliti, pa smo na tome.
Zato što je zaista primetno to kada putujemo naročito inostranstvo, najvažnije je da kažemo za koliko smo stigli, a uvek u neki drugi plan stavljamo tu bezbednost koja je zaista veoma, veoma najvažnija. Ali evo, nastavit ćemo mi razgovor. Sa nama je, kao što smo i rekli, gospodin Mihajlović, meteorolog, i tokom septembra, prema najavama meteorologa, očekuje nas lepo vreme, čini mi se 16 ili 17 dana će biti izuzetno toplo. Možemo da kažemo da ovaj septembar obećava, bar što se tiče vremenskih prilika. Da, prema trenutnoj prognozi očekuje se prijatno toplo vreme, kao što ste rekli, tih nekih 11 do 17 letnjih dana, to su one dani sa maksimalnom temperaturom preko 25 stepeni i već evo za vikend bi imali oko 30, neko manje zahlađenje početkom naredne sedmice, nekih 5 do 7 stepeni svežije, ali već od naredne srede ponovo do kraja sedmice bi imali tih 30 stepeni, tako da se zadržava toplo i prijatno vreme, a svakako ove preporuke za saobraćaj, dakle, ostaju vezane za toplo vreme. Pored toga, ova doba godine, da kažemo, sa relativno visokom vlagom, čestim padavinama koje smo imali prethodnih dana, videli ste i u vremenskoj prognozi, dakle, uslovljavaju maglu u jutarnjim satima, koja takođe jeste prema meteorološkim kriterijumima jedna meteorološka opasna pojava, a svakako utiče i na druge aspekte života. I ono što je negde, da kažemo, prva stvar sa strane meteorologije jeste da kada krećete na put, pošto pričamo o tome, da se informišete i o tome kako će biti vreme tokom vašeg puta, da prosto znate šta možete da očekujete, da li će biti padavina, da li će biti magle, da li će biti visoka temperatura, pojačan vetar koji takođe može da utiče na bezbednost saobraćaja, naročito u tim planinskim predelima, prevojima i drugim krajevima. Naravno, imali smo prilike tokom leta da se susretnemo sa supećelijskim olujama koje su i tekako ugrozile bezbednost u saobraćaju. Naravno, pomenut ćemo i to sa vama, gospodine Božoviću, ali ono što je takođe važno da sada pomenemo je i ovaj naslov iz današnjih novina. To je da meteorolozi i klimatolozi upozoravaju na sve češće i opasnije oluje u Srbiji i regionu. Tornado će jednog dana pogoditi našu zemlju. Pa dobro, to možda malo... Da li je ovo malo više zastrašujući? Malo jeste senzacionalistički u smislu, ali ono što jeste činjenica je da imamo, da kažemo, evidentno globalni porast temperature, ono što se kolokvijalno naziva klimatskim promenama, da jedna od posledica koja možda nije tako očigledna, da porast temperature utiče na sposobnost atmosfere da primi više vlage. Jedan stepen viša temperatura znači 7 do 8% više vlage. Više vlage u atmosferi označava intenzivnije padavine i jedna od, da kažemo, onako posledica klimatskih promjena svakako jeste i češća intenzivnija pojava ovih ekstremnih situacija. Istine radi, vreme je nešto što se trenutno dešava, a kada govorimo o tim dugoročnim procesima, potrebno je nekoliko decenija da pratimo vreme da bismo rekli da je nešto izmenjena klima našeg područja i ja moram reći da je ovih intenzivnih pojava bilo i prethodnih godina i decenija. Podsjetit ću vas samo na nekoliko, da je negde 2010. imali smo jedan mali tornado na području Sombora. To možete naći na internetu kada su neke prikolice, one kam pomerene. Imali ste u Šopićima kod Lazarevca pre nekoliko godina jedan prevrnuti kamion, srušen toranj crkve. Dakle, isto tako, bilo je intenzivnih pojava, pojavu grada na području Pančeva pre nekoliko godina kada je bilo zaista dosta štete. Tako da, imali smo ove godine istina nešto češće, intenzivnije, ali kada govorimo o budućnosti, svakako treba se pripremiti, a prva stvar jeste da se informišemo, da znamo kako će biti vreme. Evo, koleginica je pomenula superćelijske oluje koje su svakako zadesile našu zemlju i nanele ogromne štete mnogim gradovima širom zemlje. Odakle baš taj naziv superćelijske oluje? Zašto takav naziv i šta to nju razlikuje od ostalog nevremena? I da li možemo ponovo da očekujemo superćelijsku oluju? Da, ove godine je ovako medijski to propraćeno, inače u meteorologiji... To je stari naziv, da kažemo, prisutan. Jedna klasifikacija koja se uči decenijama da postoje jednoćelijski i višećelijski, prosto sama struktura tih olujno-grmljevinskih oblaka, nepogoda, može biti, da kažemo, da ima jednu ćeliju, da ima tih više ćelija, i superćelijsku oluju od ostalih razlikuje pre svega
intenzitet i trajanje, s obzirom da, dakle, pored tih uzlaznih struja postoje takozvano smicanje vetra, odnosno promjena vetra po intenzitetu i pravcu sa visinom. Imate različite pravce, imate onda vrtložno kretanje u samom oblaku i to je ono što održava da ta nepogoda traje nekoliko sati, dakle, za razliku od onoga što je jednoćelijska ili višećelijska, koja u principu živi sat do dva i to nevreme prođe. Ovdje smo imali dugotrajne procese od nekoliko sati i, kažem, sa veoma intenzivnim padavinama. Pored toga, vetar također zbog samog strujanja unutar oblaka uslovljava i intenzivno strujanje vazduha, odnosno vetar u prizemnim slojevima. A, gospodine Božoviću, kako reagovati u takvim trenucima kada se mi zadesimo na putu, a u trenutku je superćelijska oluja ili tako neko nevreme? Pa, najbolje je ako možemo da se zaustavimo negdje pred puta bezbedno. Međutim, vrlo teško se mi snađemo kao vozači u toj situaciji kada upadnemo u tu oluju. Mi obično naiđemo na deonicu puta gdje je kiša, pa onda ide jača kiša, pa vidimo jaču kišu i u jednom trenutku finalizujete ste na deo puta gdje počne da vas lupa grad. Tako da nisam baš siguran da možemo tako lako da prepoznamo tu opasnu situaciju i da na odgovarajući način odreagujemo. Najbolje je ako možemo da se zaustavimo negdje pored puta, pa šta se dogodi, dogodi, ako lupa grad, lupa. Sačekamo da prođemo. Tako je. Slična situacija je i sa maglom. Kada vi noću vozite i imate neku maglu ili danju, vidite na određenom udaljenosti i u jednom trenutku uletite u potpuno gustu maglu koja traje kratko i ne vidite dalje od prednjeg dela vašeg automobila. I tu se postavlja pitanje šta da radite. Da naglu kočite, što ne smete, a opet vozite i ne znate šta se nalazi ispred vas. Dakle, poprilično nezgodna situacija u kojoj ko se kako snađe, snašao se. I evo, kada pričamo, dakle, o vremenskim, dakle, uslovima i o uticaju pre svega vremena na vozače i koncentraciju, moramo da napomenemo i to da svakodnevno čitamo o tome, dakle, gde se desila određena saobraćajna nezgoda, da li je bilo povređenih, poginulih, ali malo i zapostavljamo, po meni, zaista bitan aspekt cele priče, a to je bezbednost u saobraćaju. Kako, gospodine Božoviću, podići bezbednost ako uzmemo u obzir da često i izveštaji policije kažu da su najčešće kazne zbog nevezivanja, evo, na primjer, pojasa. Pa, a toliko o tome pričamo i ukazujemo na tu praksu. To je vaspitanje celog našeg okruženja, celog našeg društva. Evo, ne može brzo da se reši. Države koje su to radile, odnosno koje imaju sjajne rezultate u tom smislu, su to radile po 40 godina. Dakle, mi sada od 2009. kada je usvojen novi zakon o bezbednosti saobraćaja, kada dolazi do neke prekretnice u našoj svesti da prihvatamo bezbednost saobraćaja kao nešto što je neophodno, prošlo je 12 godina, 13. Dakle, nismo još uvijek prošli tih 40 godina. Zato moramo da se okrenemo ka onom delu koji je neophodan, a to je saobraćajno obrazovanje i vaspitanje. Dakle, rad sa decom, pa preko dece sa roditeljima, pa sa njihovim okruženjem, pa sa babama i dedama i na taj način pokušati da ubrzamo taj proces, da on ne traje 40 godina, da traje možda 20 ili 25 godina. To je jedan od načina. Drugi način jesu kampanje koje su dali sjajan rezultat u proteklom periodu. I da nije bilo kampanja, ne bi se napravio ovakav rezultat u bezbednosti saobraćaja. Bilo bi kažnjavanje od strane saobraćajne policije, ali ne bi se pričalo o tom i ne bi ljudi menjali svest. Mi smo 2001. godine imali 1240 poginulih, sad smo negde oko, prošle godine oko 500. Dakle, to je drastičan pomak, ali opet sve je to bilo praćeno medijski. Mislim da i u tom smislu treba da se pojačaju kampanje, da se one sistematizuju na način na koji to rade države sa tradicijom bezbednosti saobraćaja. Mi danas pričamo o jednoj temi, sutra ćemo o drugoj, prekosutra ćemo o trećoj. Oni imaju neki sistemski pristup. Kod njih, recimo, se napada jedna tema godišnje ili dve teme godišnje, pa se onda radi pojas dok se nevezivanje pojasa u potpunosti ne iskoreni. Oni su došli do toga da na prednjim sedištima imaju procenat vezivanja pojaseva 98%, na zadnjim 95%. Mi smo drastično napredovali u tom smislu. Mislim da ima prostora da uradimo još. Naročito kada je reč o vezivanju pojasa na zadnjim sedištima, čini se da je to nekako još nije dovoljno razvijena svest. Nije dovoljno razvijeno i nije dovoljno razvijeno pitanje prevoza dece u dečijim sedištima na ispravan način vezani.
Mi se sada bavimo da li će dete biti u dečijem sedištu, pa ako jeste, da li je to dečije sedište pravilno vezano, pa da li je dete u dečijem sedištu pravilno vezano. Dok ako pogledamo najnovije standarde Evropske komisije, oni su došli do toga da više se deca ne treba da se prevoze u dečijem sedištu koje gleda ka napred, već koje gleda ka nazad. Drastično su smanjili broj dece kao žrtava u saobraćajnim nezgodama sa tim što su uveli sedišta koje gledaju ka nazad. Kada pominjemo decu, evo danas je 1. septembar, počela je nova školska godina i ono što je takođe važno da pomenemo jeste i bezbednost najmlađih građana naše zemlje u saobraćaju, a to je da pre svega vozači obrate pažnju i to stalno apelujemo i mi, dakle, u medijima, ljudi koji rade u medijima, ali i vi stručnjaci, da se, dakle, prilagodi brzina, naročito kada je zona škole u pitanju. Tako je, ali ne samo vozači, već i roditelji i deca. Deca su negde tokom leta bila na raspustu, imali su voljno. Tako da imali su neku vrstu slobode i nekog drugačijeg ponašanja. Sada treba da se vrate u neke tokove koji traju nekoliko meseci, odnosno veći deo godine, i u tom smislu treba da sačuvaju svoj život i svoje zdravlje na putu od kuće do škole. Dakle, i oni treba da poštuju način kretanja pešaka, ali isto tako i vozači sada treba da se ponašaju na način da očekuju decu tamo gde ih do juče nije bilo. Nekoliko meseci nije bilo. Naravno, naravno. Nova školska godina, novi početci i uvek iznova i treba govoriti o svemu ovome, jer kao što ste i rekli, dakle, malo se i odviknemo i od te kulture saobraćajne. A naprosto oni se nisu družili koliko, par meseci. E, sada se vraćaju u školu i sada se ponovo sreću, druže, ponovo počinje njihova igra. Oni u tom zanosu igre ne mogu baš da obrate pažnju ili ne mogu da podele pažnju. Upravo tako, i šta je to što vi kao agencija, dakle, odnosno pre svega za bezbednost saobraćaja, radite po pitanju, dakle, te bezbednosti u okolini škola? Znamo da niste iz agencije, pardon, vi ste stručnjak za bezbednost. Radi jako puno. Ona ima forsirane kampanje u septembru mesecu. To radi združeno sa saobraćajnom policijom. Obilazi škole ili obilazi gradove i opštine, skuplja decu, one najugroženije kategorije dece, pokušava da to uradi kroz predstave, delim knjige koja se zove Pažljivkova pravila, gde deca zajedno sa roditeljima treba da prođu kroz tu knjigu i da shvate koje su to rizične situacije, i to dobija svaki đak prvak u Srbiji svake godine. Tako da jako puno pažnje posvećuju bezbednosti dece, imaju predstave koje se zove Pažljivko, isto sa glumcima obilaze opštine i gradove, skupljaju decu i roditelje, rade sa njima, skreću im pažnju, odnosno upoznaju ih sa rizicima. Osim toga, pokušavaju da obiđu različite gradove i opštine, različite škole i da to tamo uspostave. Dakle, oni daju primer gradovima i opštinama i njihovim lokalnim savjetima kako treba lokalni savjeti sami na svojoj teritoriji da uspostave nekakve takve aktivnosti. Moramo da kažemo i da se, eto, preko medija, što kroz razne kampanje, što kroz novine, što kroz televiziju, dakle, apeluje se i ukazuje se na opreznost u saobraćaju i na povećanu pažnju, pogotovo kad su i, eto, vremenske neprilike u pitanju. E sad, ali se nekako čini da građani oglušuju o to i da je nekako, koliko god je tome posvećena pažnja, da nekako i dalje to ne shvata se ozbiljno. Da li treba nešto da se promeni, možda, da se... Kako... Pa, ne shvataju ozbiljno zato što je neko živeo 50 godina na jedan način. I onda sad to treba da promeni. Teško je to promeniti. On ne veruje. Znači, oni koji ne menjaju svoje ponašanje, oni ne veruju to što govorimo. Smatraju da je saobraćaj nezgoda nešto što čovek, čime čovek ne može upravljati. A suprotno je od toga. Tačno, ima onih gde zaista... ne možete da objasnite šta se tu dogodilo, ali u velikoj većini slučajeva moguće je upravljati, to smo i mi pokazali, sa 1240 na 500 i nešto je drastična promjena. Treba napomenuti to da je u tom periodu drastično porastao broj registrovanih vozila u Srbiji. Dakle, sa porastom registrovanih vozila rastu kretanja, pa opet rastu i rizici. Ali ima, mislim, prostora da se nastavi dalje. I treba ih ubediti da to što se govori u smislu bezbednosti saobraćaja, da naprosto ima smisla. Da je za njihovo dobro, tako je. U jednoj susjednoj državi smo skoro, pokušajući tako to da objasnim, pre par godina imali
neko veštačenje i onda vi objašnjavate da u zakonu piše to i to, a onda oni kažu kakav zakon, mi 50 godina vozimo ovako. Dakle, to je ta neka nasleđena praksa koja nije dobra. I saobraćajna kultura pre svega. Evo gospodine, dakle kada pričamo o tornadu i pominjali smo superćelijske oluje, pre neki dan je također nevreme zahvatilo Vojvodinu i čini mi se da je bila informacija da je u malo ili bilo je uslova da se proglasi tornado u blizini Rume. E sada, mene zanima, pretpostavljam i sve naše gledaoce, koji su to uslovi za pojavu tornada? Pa ima više, da kažemo, preduslova da bi se formirao tako jak vetar, s tim što treba napomenuti da to što se u ovom delu Evrope generalno zove tornado nije onaj tornado koji smo gledali u Sjedinjenim Američkim Državama, dakle gde postoje kategorizacija od 1 do 5, ovo bi negde bilo u nekoj najnižoj, takozvana F0 kategorija, dakle nisu ti intenziteti i takve pojave, ali prosto... Ali mi kada čujemo tornado, nama je odmah, dakle, asocijacija na američke oluje. Mislim da to onako, poput ovih superćelijskih, više malo medijski, senzacionalistički zvuči kao nešto što će privući pažnju, ali kažem, tih vrtloga i onoga što se dešavalo u primorskim mestima kao pijavica, dakle, kad se pojavi taj vrtlog koji se spusti iz oblaka i nad vodenom površinom, onda nad većim jezerima se dešava, onda povuče vodu vertikalno, iz toga se zove pijavica. Takvih vrtloga dešavalo se i na našem području. Kažem, podsjetio sam vas na taj Sombor koji je, i mislim da je na području Torde u Vojvodini pre nekih 7-8 godina takođe zabeležena jedna takva pojava. Bilo ih i ranije. Ono što razlikuje danas jeste da je danas dostupnije da se zabeleži takva stvar. Svi imamo telefon i kad se tako nešto desi, onda se uvek nađe neko ko snimi. Pre 30 ili 50 godina bi neko to možda video, pa da li bi mu verovali ili bi mu, ili prosto bi rekli, izmislio je. Ali, kažem, istorijski ima zabeleženih slučajeva da su životinje prosto prenošene, nalažene na drvetu ili krava ili ovca, da je tim vrtlogom usisana i premeštena na neko područje. Tako da, kada pominjate medije, izvinjam se što sam vas prekinula, ono što je takođe bilo tokom ovog leta specifično i to apropo širenja, dakle, i fotografije, video snimaka po društvenim mrežama, je da su bili neobični oblici grada. Pa smo tako imali zaista različite, da kažemo, oblike i ono što nas je možda negde i iznenadilo. Dakle, ali da li je to bilo i ranije ili mi jednostavno nismo toliko, da kažemo, upoznati i nije se toliko često dešavalo, pa je nama sada i to bilo povod za senzacionalističke teorije zavere. Naravno, ali kažem, naravno da je bilo i pre, s obzirom da samo formiranje grada nastaje, da kažem, sudaranjem tih kapljica i unutar oblaka, kristala leda koji se onda slepljuju i prosto mogućnosti su razne. Od čega zavisi ti oblic? Imali smo pingvine, imali smo zaista različite... Cvetove. Da, cvetove. Pečurke. Sam proces, u oblaku imate uzlazne i silazne struje i te kapljice prehlađene se prosto lepe jedna za drugu i tako se formira. U nekim situacijama kada je dovoljno visoka temperatura i zrno grada malo, ono pri padanju kroz topli sloj biva istopljeno, pa pada na zemlju kao sugradica ili kiša. U situacijama kada je velika razlika, odnosno niska temperatura u samom oblaku i mali taj sloj toplog vazduha, ne stigne prosto da se istopi i slepljivanjem leda i prehlađene vode dolazi do formiranja najrazličitijih mogućih oblika. Da li je vas možda neki iznenadio? Ne postoji pravilo da to bude pravilna loptasta struktura. Evo, htjela sam da vas pitam, još svedoci smo ogromnih vrućina koje su bile iza nas i visokih temperatura, međutim, prethodnih nekoliko dana je došlo do malog zahlađenja. Kako nas vreme očekuje u septembru? Da li će biti još leta visokih temperatura, vrućine ili ipak ovako vreme kao prethodnih 2-3 dana? Da, očekuje nas prijatno vreme pre svega, s obzirom da ne bi imali nešto značajno preko 30 stepeni visoke temperature, ali manje zahlađenje početkom naredne sedmice, kad bi maksimalna temperatura bila između 23 i 27, u drugoj polovini ponovo oko 30, i ono što
jeste bilo toplih talasa, naročito u drugoj polovini jula i u avgustu, s tim da nismo dostigli one najviše i već postavljene rekorde, a podsjetit ću vas, 2007. u 24. jula u Srbiji u Smederevskoj Palanci izmereno 44,9, što je apsolutni rekord do sada u preko 150 godina merenja temperature u Srbiji. Evo i za kraj vašeg gostovanja, gospodine Božoviću, lep septembar pred nama, dakle što se tiče vremena, i voljela bih da još jednom na kraju vašeg gostovanja poručite svim gledalcima i onima koji planiraju put i letovanje, dakle u narednom periodu, šta je to čemu najviše treba da vode računa, ali da im pošaljemo poruku da je odmor jedini lek za umor. Pa, naprosto treba da krenu na put odmorni sa ispravnim automobilom i ne treba sebi da postavljaju targete u smislu vremena putovanja. I to putovanje treba da osmisle na taj način da im bude sastavni deo odmora. Pa, ako treba i negde na pola puta da se prenoći, pa neka se prenoći. A s druge strane, mogu da organizuju sebe da na nekom mestu popiju kafu, negde ručaju, negde doručkuju, negde večeraju. Dakle, jednostavno da im to putovanje bude potpuno rasterećeno. S druge strane, ukoliko ne očekujem veliki obim saobraćaja na tim relacijama sada u septembru, ali svakako da uvijek možete da nađete na vozilo koje se kreće sporije, pa ne morate ga po svaku cenu preteći baš odmah. Hvala vam na gostovanju. Biće prilike ponovo da se družimo i još jednom apelujemo na sve građane i sve vozače, oprez u saobraćaju. Shvatite to ozbiljno, mi nastavljamo dalje.